Poštovani gledalci, dobar dan. Vi pratite Scenu, ćerka srpskog biznismena Bogoljuba Karića, Dana, u 9. je mesecu trudnoće. Kako smo zatekli na njoj reviji, nismo mogli a da je ne upitamo da li postoji mogućnost da se tokom samog događaja porodi, kao i to da li slovi za razmnoženu trudnicu. Moglo je da se desi, ali hvala Bogu nije. Vidjet ćemo, zdravlje Bože, neće biti tako brzo, ali posle ove revije, moram da kažem, iskreno treba odmarati i ne raditi puno. I dok se brojne javne ličnosti sveta javnog života hvale ciframa koliko su potrošili na kupovinu stvari za novorođenče, nas je zanimalo da li će ona dati nekoliko hiljada evra za budućeg naslednika. Ništa nisam još. Ništa. To sam sve planirala sada da radim postove revije, ali iskreno imam sestre, hvala Bogu, više njih. Oni imaju decu i mušku decu, tako da ću ja uzeti od njih šta mi treba i to je to. Ako treba, kupit ću nešto, ali mislim da ne treba. Čekaj, zar ti nećeš kao sve one ostale, da na primjer za kolica daju po 800-900 evra? Nadam se da ne. Uzet ću od ceste sve što ima, što nema, Bože dragi, kupit ćemo ako treba, ali zašto bi kupovala kad već... To, generalno, ja planiram svoju decu da budu goli non stop, šta će? Pelene i to je to. Ali nju ništa nije sprečavalo da u podmokloj trudnoći organizuje humanitarnu manifestaciju i novac pokloni prihvatilištu za nezbrinutu decu. Ovo je humanitarna aukcija u stvari, ukrašenih i oslikanih Dana haljina, bjoj.rs, tu ćete vidjeti te haljine. I te haljine, znači sve što se tu, zdravlje Bože, danas dobije, to ćemo sve da stavimo u projekat Umetnost Sloboda Snaga, koji radi direktno sa decom, prihvatilišta za decu u Beogradu, s kojom ja radim već 5 godina. Vidjeli ste, bili su tu naši treneri i ljudi iz prihvatilišta, tako da to je jedan vrlo onako uspešan i stabilan projekat, hvala Bogu, i mi samo sada da ga još više, kako bih rekla, da, hvala, jedan veći nivo. Ovo je bilo sve za danas. Gledali ste Scenu. Doviđenja.